Energija male bebe je zaista nešto što svima nama nedostaje. I onda vidite da su oni stalno podmlađeni sa tom energijom, tako da im zavidim. Iskreno, jedino je u životu, na to me zavidim, a ja sam bila lenja ko mi je kriv, tako da. Hoćete zapevati večeras? I koji vas? Naravno. Naravno. Veljkovo omiljeno. Veljkovo omiljeno. Pa. I zdravi, sve preživjeli. Jeste spremni da uveličite veselje? Naravno. Šta ste gubili za poklon? Šta nosite? Neko blago staro piće. Nije bre blago. Nije blago, draga. Simbolično. Jeste, nešto simbolično, lepo, nadam se, onako od srca je, tako da... Dukati. Nisu bre! Neću da otkrijem, pa to je poklon, ljudi, pa šta? Ne mogu to da otkrijem. Šta ste rekli ceci prvo kad ste se čuli? Pa, poželjela sam joj. Naravno, da dožive svaku sreću sa malim Željkom i na mnoga je leta da dijete bude zdravo, sretno, sve ono što se kaže, onako iz srca što sam u tom momentu ona i pomislila, to sam rekla. Dobro, a s obzirom na to da i vi ste na putu da postanete baka... Pa ja sam trebala pre nje, ja sam starija, ali Veljko poranio, Veljko je poranio pa je sve preduhitrio, tako da ona uvijek nekako ide naprijed, sve ispred nas. Kaže malo pre, ljubomorna sam, ima šestoro sitne dece ovdje odgojeno, evo sad sedmo. Bogu milom, hvala, bit će ih još. Dobit ćete i vi, igrat će se dati. Ma da, malo te energije koja nam je svima potrebna. Koju ćete pesmu večeras posvetiti Veljku, onako iz srca? Pa to će on traži. Je li ima neko posebno koju voli? On voli Mutvod. Šta mislite, da li se Veljku sad zaista skrasio? Pa... Ne znam, zaista ja ono što sam vidjela na svadbi, onoliku ljubavi, onoliku radost i dobio je sina, mislim šta može lepše da poželi jedan mladi brat.